Ćao devojke, danas sam vam spremila tutorial za ovaj make-up look. U pitanju je cut crease koji može da se nosi na dnevnom nivou, koji nije prejak i prenaglašen. Uradila sam ga namerno bez eyelinera, tako da koliko vas zanima kako da stignete do ovog izgleda, nastavite da gledate. Ja se nadam da me vidite kako treba. Imala sam prvo crnu majicu i pogledam u pozadinu, ne vidi se gde je pozadina, gde sam ja, tako da sam sve presukla. Jedno oko sam uradila, jako mi se dopada ova rozikasta. Mislim da neću staviti eyeliner, baš sada razmišljam, zato što mi je ovo nekako neka šminka koja može da bude nosiva i preko dana. Danas imam još neke nove proizvode da vam pokažem. Imam novi korektor koji ćemo odmah iskoristiti kao bazu za senku. Imam novi puder. I koristila sam neke stare palete koje sam baš zapostavila i htjela sam da im dam novu šansu i opet sam se oduševila koliko su fenomenalne. Što se tiče korektora, uzela sam ovaj NYXov Born to Glow. Ovo je toliko pigmentovano da ja ne mogu vama da opišem. Ja sam probala ovo pre neki dan, nanela puder i kao hajde stavit ću malo više. Jedva sam izblendala koliko ovo pokriva bukvalno sve. Što kažu greške iz prošlosti. Apsolutno sve pokriva, ima potpunu pokrivnu moć, nije suv, nije težak, stvarno sam veoma pozitivno iznenađena ovim korektorom. Moja nijansa je Albastar, ja mislim. Ali problem je što ne piše nigdje, jeste, Albastar. BTG C02, ukoliko vam to nešto znači, imaju dosta veliki izbor boja. Ja sam stavila malo na ruku i sada ćemo pripremiti kapak. Stvarno nisam očekivala da ovo bude nešto spektakularno i iskreno da vam kažem, prošla sam 100 puta pored ove kolekcije i pored pudera i pored korektora, nije mi uopšte palo na pamet da probam, dok nisam odgledala jednu devojku koju stalno pratim i koja nemam pojma kako se zove. Ona je uglavnom neka strana youtuberka. I ona je krenula toliko da hvali ovaj puder, jer ako nemoguće da ovo je toliko dobar, da ga ona koristi, stavlja u mesečne favorite pored toliko drugih high-end proizvoda koje dobija i koristi. I onda sam uzela da probam, tako da ćemo puder isprobati opet zajedno. Paleta koju danas koristim jeste ova Sweet as Honey Focallure. Ovo je toliko dobra paleta, ja je toliko volim i stvarno je ne koristim često, ali svaki put kada je koristim se ponovo oduševim. Koliko je pigmentovana, koliko je laka za korišćenje i blendanje. Ja sam je naručila preko Instagrama Focallure Srbija. Jako brzo mi je stigla i stvarno sam jako zadovoljna. Tako da krećemo sa ovim bojama. Koristit ću Desert Sand u pregibu, zatim ovu Pale Chestnut, da, to je ova roza. I onda sam kasnije koristila ovu Anastasijinu, ali nju ću vam već pokazati kad stignemo do nje. Tako da krećem sa ovom najsvetlijom nijansom i nanosim je u pregib. Malo užu četkicu i ovu rozikastiju nijansu i spuštajem je malo niže u pregib. Zatim uzimam ovu najmanju četkicu i uzimam ovu nijansu Turkish Rose. To je ova tamna, onako ljubičasto, prljavo roza, nešto između. I nju nanosim u spoljašnji ugao i opet u pregib. Sve što nanosim u pregib prenosim skroz do početka, zato što ću raditi cut crease da bi se on još više istakao. Bolje je kada su sve nijanse tu, pa čak i ove tamnije malo. Zatim uzimam Anastasijinu Modern Renaissance paletu i koristim nijansu Love Letter, to je ova pink. Samo tapkam mrvicu da bih dobila malo te rozikastije boje u pregibu.
jer mi je ovo nekako bilo sve previše zagasito i ljubičasto. Zatim ću prijeći na cut crease i kasnije ću doraditi još ovo sa strane. Uzimam opet malo korektora. Jedino što mi se neće kod ovog korektora jeste ovaj aplikator koji nije baš higijenski, a i dosta proizvoda ostane u njemu. Tako da nisam baš neki fan, ali što se tiče samog proizvoda, stvarno odličan. Uzimam sintetičku četkicu za korektor. Što se tiče lica, to vam nisam rekla, nisam baš ništa stavila na lice, nikakav primer, osim krime. Htjela sam da nanesem primer pre, ali sam zaboravila. Tako da ćemo to uraditi malo kasnije. Ovako otprilike do polovine oka ja to radim. Zatim dok mi je još vlažan ovaj korektor, uzimam nijansu Misty Rose, to je ova prelepa sjajna metalik boja koju ću naneti prstom, zato što četkicom ništa ne uspijem da pokupim, ali mi je prstom jako nezgodno zato što onda ne mogu da stignem do svih delova kojih treba. Tako da ću probati ovako. Pa ću kombinovati malo četkicom, malo prstom. Ono što nisam uradila odmah, dakle dok se ne osuši korektor, uzimam ovu četkicu kojom sam najtamniju nijansu nanosila i samo blendam ovaj kraj da mi ne bi ostale oštre ivice i jasne razlike između korektora i senki. Tako. Uzimam ovu malu četkicu i uzimam nijansu Antique Bronze, to je ova ovdje iz Anastasijine palete, prelepa boja, onako prljavo roza, između prljave roze i ljubičaste, malo je hladnija, ali jako lepocija ima i to nanosim između ove dve nijanse, da bih napravila neki prelaz između. Potom ću uzeti malo ove brown, najtamnije, Super Amber, i nanosim je skroz u ugao, ali baš malo. Potom opet blendam. Zatim ću uzeti Colourpop senku. Ovo je Roy G. Biv. I uzimam je prstom. Ovo je baš folija koja ne može četkicom da se nanese. I tapkam koliko uspevam na ovaj prednji deo. To je to. Zatim uzimam za ovaj rozi šekičavi deo Urban Decay Heavy Metal Eyeliner u nijansi Volume. Ovo je prelepa, onako rozikasto, naranđasta boja, neka baš lepo, u stvari roza više. Sa šljokicama i sad ćete vidjeti koliko je ovo fenomenalno i pigmentovano.
divno. Sad prelazimo na lice, a ostatak ćemo očiju završiti kad završimo te. Što se tiče primera, koristim Kikov Hydra Pro Glow, koji mi se baš dopada od kad sam ga dobila. Jedna pumpica mi je dovoljna za čitavo lice. Onako blago sija, nije sada ništa težak, niti primera koji će vam popuniti pore, dakle nije za to. Ali za blagi sjaj, za blistavu kožu jeste, tako da ukoliko to volite, onda vam preporučujem. Možete da vidite kako lepo koža sija od njega. To je to što se tiče primera. I odmah ćemo preći na puder. Puder sam vam već rekla da imam novi, u pitanju je ovaj NYX također, Born to Glow, u nijansi porcelan. Čak sam videla da mnoge, dosta je tečan, da mnoge devojke upoređuju ovaj puder sa Too Faced Born This Way. Ja ga ne bih uporedila sa njim, nije mi uopšte ni sličan, niti mi ima bilo kakvu dodirnu tačku sa njim. Porcelan mislim da je meni mrvicu svetliji, tako da ću ja dodati malo ovog da probamo. Bože pomozi! Ovo je tečni bronzer. Dodat ću baš mrvicu svuda. U stvari pola pumpice sam stavila za čitavo lice, tako da ćemo to sada izblendati. Probala sam sa četkom da ga izblendam, ne funkcioniše mi baš najbolje. Ostavlja mi tragove. Pokretna moć je srednja, jaka srednja ka potpunoj. Nisam sigurna da bi mogao da se nadograđuje, mislim da bi izgledao blatnjavo, tako da ja ne bih, ali i sam po sebi, dakle u jednom sloju dovoljno prekriva, tako da mislim da stvarno nema potrebe da se nadograđuje i da se stavlja velika količina. Kao što sam rekla, lagan je na licu. Stvarno se ne osjeća nikakva težina s obzirom na to da ima toliko pokrivnu moć koliko ima. Očekivala sam da će biti malo teži i da će mi malo više smetati. Ja sam ga nosila već 2 puta i u toku dana se odlično ponaša na koži i mislim da su čak devojke govorile da i za masnu kožu može da bude funkcionalan, ali da mora da se setuje malo više. Tako da, eto, koliko imate masnu kožu, možete da ga probate, ali sa više setovanja. Što se tiče mene, ja sam setovala klasično, kao i uvek, T-zonu samo i bio mi je super. Uvukao mi se u smejalice, ali recimo nakon nekih 5-6 sati otprilike, jer sam prvi put primijetila da se tu nešto vidi. Hoće na čelu isto da se skupi ukoliko ga ne izblendate dobro pre nego što setujete. Ali to se dešava sa svakim puderom, tako da ništa spektakularno. Što se tiče korektora, ja ću miješati sad ova dva, pošto mi je ovaj prejaki presvetao, a ovaj mi je taman, tako da sa ovim ću lepo sve pokriti što želim. I onda ću mrvicu staviti svetlijeg ovog NYX. Ja sad ne znam da li možete vidjeti, stvarno lepo izgleda koža, blistavo. Nije suv puder, nisam rekla, cena mu je 10 € ovde, a cena korektora je 8, što mi je nekako malo čudno jer obično bude korektor dosta jeftiniji od pudera, ali stvarno jako pigmentovan. Ima, koliko ima grama ovde? 5,3 ml, a puder ima 30, da. Klasično pakovanje. Sviđa mi se što ja sam kupila ovaj puder prvenstveno zbog toga što nisam željela da one skupe pudere koristim svakodnevno, pa čak i za snimanje. Jer prosto kada mi dođe devojke na šminkanje, hoću da imam te kvalitetnije pudere za njih. Nisam htjela da koristim to na sebi, zato što se ja stvarno za svoj privatni život ne šminkam svakodnevno. I htjela sam da imam neki puder koji će mi dobro prekrivati, koji će lepo izgledati na kameri. Tako da sam iz tog razloga željela da ga probam i stvarno sam jako iznenađena koliko se dobro ponaša. Ja generalno nisam nešto bila ni sa jednim NYX-ovim puderom oduševljena koje sam do sad probala, osim ovoga do sada. Uzimam Narsov
bronzer. Ovo mi je drugo oduševljenje života, pored njihovog rumenila. Nanosim ga prvo ovako prstima, potom ću ga izblendati sa blenderom. I ukoliko mi treba, uvek dodam još malo. Ono što vam uvijek govorim jeste da ja obožavam te prirodne konture, u smislu da kada vas sad ravno gledam vi ne vidite da imam bronzer, već samo kad se okrenem da se vidi ta kao senka. I ovaj je bronzer odličan za to, potpuno prirodan, ogromno je pakovanje, u smislu da ima 30 ml, da pola pumpice vam je dovoljno za čitavo lice, jako pigmentovan, može da se nadograđuje što ste vidjeli, ja sam danas 2 sloja nanela i jako se lepo ponaša i kada se nadograđuje, nije uopšte, da kažem onako, belatnjav, nije naranđast, nije ni siv, ima blagi odsij u sebi, dakle nije potpuno mat, dosta je vode, on je dosta tečan, tako da će vam kliziti sa lice ukoliko nanesete baš direktno pumpicu na lice. Tako da ja najviše volim ili u dlan da sipam, pa onda onom stipling četkicom, odnosno ovom tvor četkom sa 2 vrste dlačica, da malo ugrejem, odnosno da kažemo da malo razradim taj proizvod u dlanu i onda da konturišem lice ili nanesem na pozadinu ruke i onda prstom nanesem gdje želim, potom ili blenderom ili četkicom ovom za tečni puder, ove Blush 32, izblendam i to je to. Tako da ću sada naneti i njihovo rumenilo koje imali potrebe više uopšte i pominjati i šta govoriti. Ova 2 proizvoda su mi stvarno must have, pogotovo za leto. Odlični. Ono što također volim, pošto znam da Narsa nema kod nas, jeste Milk rumenilo u stiku. Njega možete naći u Sephori koja je također fenomenalno. Ja imam boju, sad kad bi mogla da se setim, bilo bi sjajno. Napisat ću vam negde. Uglavnom, boja je fenomenalna, pogotovo na usnama. To je kao tint, odnosno kao gel koji može da se nanosi i na lice i na usne i fenomenalno izgleda, pogotovo na usnama sa nekom brownkastom, onako neutralnom olovkom. Ja sam oduševljena i nijedan mi karmin ne izgleda kao on, bukvalno nijedan. Ovo rumenilo, vidite koliko je pigmentovano i koliko prelepo izgleda. Ja baš uživam u njemu. To je to što se tiče lica. Ostao mi je još highlighter. I koliko vidim ovdje imam jedino Bekin, iako nisam danas planirala njega da koristim, ali nema veze. U pitanju je C-Pop, ja mislim. Jeste. C-Pop. Uzimam četkicu Real Techniques. I naneću malo, neću prskati lice zato što ne želim onaj plještavi odsjaj. Već ću baš malo naneti na suvo lice. To je to. I sada ćemo još setovati, što sam upravo zaboravila. Ja vrlo često i ne setujem, ali zbog ovog NYX-ovog korektora nisam sigurna kako će se ponašati. Odnosno, verovatno da će se uvući borice ispod očiju, tako da budemo sigurni, setujem sa Laurinim puderom. Baš blago. I mrvicu na čelo. To je to. Dobro. Dalje ostaje nam donji kapak, to ćemo sad završiti. I ja, kao što vi znate, na donjem kapku uglavnom ne nanosim nove senke, već ono što je ostalo na četkicama. Koristim tako da uzimam ovu četkicu s kojom sam brown nanosila i spajam ovaj danji deo.
Zatim uzimam sljedeću četkicu. Sve blendam. To je to. Nalijeću ovu svijetlu olovku u vodenu liniju. Nisam to radila 200 godina, ali eto danas mi nešto došlo. Ne volim bijelu, u stvari volim i bijelu, ali bijela mi nekako baš ekstremna. Tako da mi je ova bež bolja. Zatim prelazimo na trepavice. Koristim prvo uvijač. Posle uvijača dolazi na red maskara. Koristim ovu novu Maybellinovu i za sad mi je jako dobra. Evo vidite koja je razlika između jednog sloja. I ja sam ubeđena da ovo nema veze sa trepavicama, da li su vam trepavice ekstra duge, uvijene ili kakve god. Mislim da je ključna stvar u uvijaču. I ja ne u posljednje vrijeme, nego u posljednjih recimo godinu i po dana nikada nisam stavila maskaru više bez uvijača. Jer mi je to tolika razlika, nebo i zemlja bukvalno. Tako da, kupite uvijač. To je to. Ostaje nam još highlight. I koristit ću Vermeer, to je ova nijansa svetla u nijansi. U Anastasijinoj paleti. To je to. Ostale su nam još usne. Nešto sam se opet vratila NYX u posljednje vrijeme. Nisam ga jako dugo koristila. Imala sam neke proizvode, ne previše. I nešto mi je sve bilo osrednje, pravo da vam kažem. Ništa mi nije sad bilo nešto da sam oduševljena i da baš volim da koristim. Osim olovaka za usne, one su mi baš fenomenalne uvijek bile. Tako da evo sad u posljednje vrijeme koristim onu mahagoni, ona je malo tamnija. I ovu, kako se zove, Natural, dakle obična olovka za usne. I sada sam uzela još ova dva proizvoda. Jedan je Soft Matte Lip Cream u nijansi London, koji je malo onako brankastiji. I uzela sam ovaj Butter Gloss u nijansi Creme Brulee. Tako da ću danas koristiti samo ova dva proizvoda, neću koristiti ovaj mat jer mi je previše brown. Nanosim olovku i sjaj. I to bi bilo sve za današnji tutorial. Nadam se da vam je bio zanimljiv i koristan, da ste uspjela lepo sve da vidite. Ukoliko vam se dopao ovaj video, pritisnite subscribe kako biste dobili obaveštenje o svakom novom videu i pišite mi u komentarima ukoliko imate neke ideje za naredne videe. Vidimo se onda u sljedećem. Ćao!